Bog je bio darežljiv, vama je dao vodu, vazduh, čistotu duha, tako da ste vi samo to nagradili, rekao bih. Pa vi... Čovjek kao faktor pameti došao posle svega. Vidite ovako, mi smo dobili kao božanski dar dva jako bitne elementa, to su vazduh i voda. Na ovom području imate izuzetno čistu pijaću vodu i lekovitu izvorsku vodu, koja su zaista jedna ozbiljna, ozbiljna blagodet i to traje već par hiljada godina, slobodno mogu da kažem, na ovom mestu stoje nalazišta mineralne vode. A vazduh u kotlini planine Goč se nalazi zapravo Vrnjačka banja i na samo nekoliko stotina metara vazdušnom linijom ili 15 minuta vožnjom izlazite na 1100 metara nadmorske visine na planinu Goč, koja je, uključujući naravno i Vrnjačku banju, preporuka pulmologa u zadnje vreme, u sred pandemije, za oporavak od COVID-a, verite mi, to je zaista jedna ozbiljna, ozbiljna blagodat. Dakle, pitanje treba izbaciti šta leči banja, to je već jasno, banja leči život. Možemo tako da kažemo. Mogli bismo reći da banja osvežava život. Tako, da banja na to sam mislio. Radi jedan refresh života, jedno osveženje života i da u Vrnjačku banju ko dođe zapravo posle nekoliko dana ne odlazi isti. Odlazi oporavljeno, odlazi sa jednim novim životnim elanom, osvežen i zaista obnovljen i duševno i telesno.